da, debel. Da. I još mnogo lepo, i to mi ono, i teo sam ono to, i, a vidi ovo, vidi, molim te ovo. Ovo? Pogledaj, to su ti sve, to sam birao ono, pa za fudbal, za soker, pa sam, ja ne znam šta mi nije palo na pamet.